All I do is hustle. I pozdrav ljudi! Dobrodošli u još jednu epizodu. Ja brat, ovo ne znam kako bi nazvao. Ovo će biti kao PvP epizoda. Šta ja znam, ima da se pobijemo. Buraz, say hi. Hi. Tako. Ćao. Nemoj ti već čao ko kurva jebo. Ćao. Ne upali jedno svjetlo tamo. Vidiš. Kontra, druga. Drugu upali, možgu, onu tamo stranu, ovu. Pa dobro, pa što nisi rekao. Tako, sad se bolje vidimo. I evo ga. Samo meni će bagovati, ne znam zašto igramo 30 FPS, ali nebitno. Hoćemo početi? Ajmo. 3, 4, sad. Nemoj strele više koristiti. Ali ljudi, satrao se ga strelama, ja ne mogu vjerovati. U prvoj rundi ja sam njega pojio jednostavno ovim strelama. I svemu ove, ali on me ne mre ništa, on me ne mre ništa. Jess, vraci, ne vidim ti. Da, to je to. Ne moram ovako. I ljudi, nastavit ćemo. Čim se on vrati. I nastavljamo ljudi sa snimanjem. O, vidi sad FPS 63. Oho. Dobro, ne bi. 3, 4, sad. Sad te pogodio. Jesam. A ne, nemoj strelama više. Jesam. A ne, nemoj strelama. Jesam. A jesi krme. Ja sam opet ubio. Sorry Buraz, ali ja sam morat ubiti. Ala lika mi baš. Koji ti nubu strelama. Ne. Ala šta imaš strele na sebi? Đubre malo, ti ćeš mene ubijat, od sad vam čekaj, jesi pokaži kako se to igra. Nemoj! DA! Jesam! Izvinite ljudi, da se rodar. Ne. Šta da ti kažem? Kako ja tebe 100 puta tučem i te debniš? Zašto sam ja prvi igrač, šta za reći? Jesi pogo govno moje. Ljudi, nastavljam dok se on regeneriše. I evo ga ljudi, nastavimo. Ova mene budala ganja cijelo vrijeme, ja sam se jedno nahelto. Pa ćemo početi, stani na svoju crtu. 3, 4, sad! Ne, on je prije mene ispalio. To je pička jedna. Nemoj! Ja sam tebe pojeo strelama, čovječ. Ja sam tebe samljivo ovim strelama. Aj, puš mene da ja jedan pobjedim! Treba moći. Wow, vid malo. Vidjaj malo. Ala, ajoj, a ja puni health. A ne mora ovako. Čekaj, jel su mi to punimo? Ja. Ala, čekaj, bili su stavili na beautiful. Vraci tamo. Vraci se na svoj crt. Nemoj ti meni tu dišet. Ajmo. 3, 4, sad. Au, jedan gađa ga strela. Ala stari. Rokam ću te ja. Žene mi tvoje. A jes ti malog. strela. Malog. Ja bota, nekom piše uvijek na ove Skype. A ne mora ovako. Au! Koji je ovo već? Svaki puti, esom. Šta je? Ama se to tu sa zombijama. Ajme stuš mi goli ruku. Aj. Ali ajde da se prvo napunimo ovih helta i sve to. Ja sam pun. Pa ti pun kad su umro. Rukama sam. Znači čiste ruke, samo uzmi.
Moraš prvo oprat ruke. Ja meso imam, haha. Ale ja sam prehlađen čovječ. A jesi pun streli. Ali ja još jednom nisam umro. Aj vrati sam, idemo. Ovako jednu u gušti imaš. Ajde vrati tam, ne gledaj. Ne gledaj moje sveto dupe. Ajde, 3, 4, sad. Ovo mene ubrukalo, vidi malo. Ola koliko se treba da svako pobijemo. Čekaj, kako se nama uvijek kune ovi srcani? Pa znate to se samo rukama to slučaju. Kakve veze ima, Bog? Dajmo mačeve sam. Sam mačem. Da. Čekaj, vrati sam da. Sam. Vrati sam. Da. Idemo mač. Joj, čo da je gladan sam. I meni još jedna butica, ali nemaš pravo jest. 3, 4, sad. Idemo. Idemo ljudi, pojesti ga i ovu rundu. Ajmo, navijajte za mene, znam ja da vi mene volite. Jedan pojesti ga. Koliko srca da imaš? 3, 6, 7 i pol. Eso. Van ima hrepu zombija, hajmo. A da izađem van? Češu. Eso. O, evo ih. A neće ovi skatan, on će mene ubiti. Ne, ko me ubija? Jebote, svoju tetku vrša od mene. Čuvaj leđa. Kako da čuvam leđa? Čuvaj ti mene. What? Od njega su odbijale strijele. Skeletoni, ajmo. Strelac protiv strelca. Au, ja sam ga roknuo. Čubrati? Ne! Ala, šta ih jokte? Aha! Od vam. Svi ne rada. Čubrati. Jo, ovaj mene pogodi, jebo. Tetku. Ti me ništa pravi. Jao. Što ovaj ima neki štit jebote? Eso, praća mi strele! Ništa radiš. Ja imam 60 komada strijeli. Šta, jebote, ja 0 imam. Evo ti pola. Ko ti je kriv što ne znaš igrat? O ziz, da ću pogoditi tamo onog Endermana. Ala! Ti da sam se pogodio bio Endermana. To je cool. Ali odavde ja njega tam nisam... Ese, gledaj ovo. Šta? Strelac ima prevoz. Ala bog, ti nisi normalan. Daj, on mene udari zbog tebe. Vidi mači. Što ste malo? To su naše djaci. Pokojna. Ola, ubio sam iz prve. Šta će? Gledaj. Ne. Ala, čovječe, razvališ me. Nemojte prilasti meni, ja sam ljud. Ubijte pedere. Pedera. Malo je... Gdje je crven? To je crnca. Gdje? Evo ga. Čekaj, ne stoje. Evo ga. Ubili su Endermana. To, stare mi tvoje dobili smo. Opa, Ne, idi ispred mene jeboga ti. Iza sebe. Ojoj. Nije ti pogodio, nije. Pederu. To ti hoćeš jeboga. Koliko imaš health? Srca 2,5. Srca 2,5. Pa moraš jest. What, ja još nemam strijeli.
Kujo! Ovo je bio mega šut, mega kill. Mega šut, čuj mene mega šut. Ala zajebo se lik. Pogodio je ovcu. Evo ga! Tuš ga! Ops! Ujebo! Jo, mene. Ut. A, nemam još mnogo srca. Nemoj, ja nemam strijeli. Stvarno imam jedno. Ja još i nemam. Pa evo krati se sebi uzmaj sve. Čekaj, još to. Šta je? Stani. Šta je? Nemoj, neću. Uzmaj. Neću. Uzmaj. Neća pokupio sam. Smili, ukrati se sedlo uzeti. Šta, ti ja ovču. Ne, ovci. Ne smiješ. Hoćemo odjaviti epizoda će. Ne. Jao, to. To bi bilo to. Čekaj. Džubrade i za Čekaj. Za Robin Hooda. Čekaj. Sad odjavi epizodu. Aj ti. Nemoj ti odjaviti. I to je to bilo za ovu epizodu što smo se zabavljali i... Mi smo se zabavljali, mi smo se zajebavali. Krenuli smo snimati PvP, onda smo zajebali. Da. Ali Htjeli smo snimati PvP, a smo se zajebali, ono muški. Aj još jednom s pobijom, ajde. Ajde zakraj još jednom. Hajde. Još jednom zakraj s pobijemo i... Eto! Ubija sam pedera! Nisi ti ubio pedera, ubio s mene. I to bi bilo to za ovu epizodu, adios! Nije adios, nisi rekao ljudima da lajkuju, subscribe-uju, da komentarišu. Pa Ako im se dobro, svidi. morate lajkovati. Da jebu u Kijevu, mi ti spropao. Jebal, oni. Aj, sad ti. Ajde, evo. Ljudi, adios!